Gulliverova putovanja. Sve je tako malo. Lemuel Gulliver je voleo putovanja i avanture. Ovo je priča o jednoj od njegovih čudesnih avantura, a sve počinje kada se Gulliver ukrcao na brod za Bliski istok. Putovanje je bilo teško i opasno. Vetrovi su duvali, oluje su besnele, a brod je skrenuo sa kursa. Na kraju je udario u stenu i potonuo. Putnici su bili očajni. Nekolicina je pokušala da se spase u malom čamcu, ali se čamac prevrnuo i svi su se podavili. Svi sem Gullivera. Gulliver je očajnički plivao kako bi se spasao. Baš kada je gubio nadu, ugledao je kopno. Na obali se spotaknuo i pao. Ubrzo je utonuo u dubok san. Kada se probudio, nije mogao da se pomeri, čak ni glavu. Bio je zakovan za zemlju. Gde se nalazim? Šta se to dešava? Gulliver je uspeo da oslobodi svoju kosu i da se osvrne oko sebe. A imao je i šta da vidi. Sićušni ljudi su se penjali po njemu. Hej, viknuo je on, šta to radite? Maleni ljudi su počeli da beže od straha. Neki od njih su ispalili strele koje su Gullivera bockale kao igle. Jao, uzviknuo je Gulliver, pa to boli. Šta će sledeće da urade? Pitao se. Ubrzo je saznao. Prestali su da ispaljuju strele i postavili su merdavine pored njega. Onda se jedan, na izgled bitan čovek, popeo i viknuo mu na uvo. Ali Gulliver nije ništa razumeo. Gulliver je bio gladan, pa je pokazao ka ustima. Gladan, rekao je. Čovek ga je morao razumeti jer se pojavila gomila ljudi noseći ogromne količine vrlo sitne hrane. Gulliver je sve pojeo. Zatim su mu dali burad vina koje je Gulliver žedno ispio. Ljudi su se lukavo osmehivali jedni drugima. Gulliver nije znao šta su mu stavili u vino i za nekoliko sekundi je čvrsto spavao. Ljudi su prionuli na posao. 500 malih stolara je napravilo kolica na koja su stavili Gullivera i odvukli ga. Gulliver se probudio pored veličanstvenog hrama. Nalazio se u glavnom gradu pod imenom Milando. Ljudi su mislili da bi hram mogao biti njegov novi dom, ali Gulliver, koji ih nije razumeo, je bio veoma zbunjen. Da stvar bude još gora, bio je vezan lancima za hram. Dok je tako stajao, gomile ljudi su se okupljale kako bi ga gledali. Gulliver je bio podjednako zapanjen. Izgledalo je kao da se nalazi u gradu igračaka. Čim je car ove zemlje čuo za džinovskoga čoveka, došao je da ga vidi. Ali oni se nisu mogli razumeti. Moram razmisliti o ovome, reče car. Odšetao je, ostavljajući svoje vojnike da paze na Gullivera. Svi su želeli da bolje pogledaju džina, ali neki ljudi su ispalili još strelica na njega. Prestanite s tim, vikali su vojnici, hvatajući ljude. Evo, viknuo je jedan, hajde da ih damo divu da ih kazni. Gulliver je podigao jednog od ljudi koji ga je gađao strelama i otvorio je svoja usta. Mali čovek se izvijao i vrištao od užasa. Bio je siguran da će biti pojeden. U međuvremenu, car je razmišljao šta da radi sa Gulliverom. Odlučio je da pita svoje savjetnike. Hajde da ga ubijemo pre nego što bude kasno. Sve što je tako veliko mora da je opasno, rekao je drugi. Dok su razgovarali, stigla su dva čoveka.
doneli su vest o ljudima koji su ispaljivali strelice na Gullivera. Stražari su ih dali divu da ih kazni. On je šaljivdžija, pravio se kao da će da pojede jednoga, a onda ih je sve pustio. Car je bio oduševljen. Hajde da ga zadržimo, rekao je. Dajte mu puno hrane, sašite mu novu odeću i naučite ga da govori naš jezik. Ubrzo je Gulliver imao sve što mu je bilo potrebno, ali je i dalje bio zatvoren u hramu. Sloboda. Gulliver je naučio njihov jezik što je pre mogao. Zatim je zatražio da vidi cara. Molim vas, oslobodite me, preklinjao je. Car nije bio siguran. Morat ćeš još sačekati, rekao je. Možda si i dalje opasan. I onda je poslao svoje ljude da pretraže Gulliverove džepove. Pronašli su njegovu maramicu, njegovu tabakeru, njegov notes, češalj, sat i vrećicu sa novčićima. Jedina opasna stvar koju su pronašli je Gulliverov pištolj, ali nisu znali čemu to služi. Car nije bio zadovoljan. Poslao je poruku Gulliveru. Ako imaš neko oružje, pokaži nam, zahtevao je car. Ovo je moj mač, a ovo je moj pištolj. Ne brinite, reče Gulliver, možete ih zadržati. Predavši mač i pištolj stražarima, car se opustio, ali ipak nije oslobodio Gullivera. Gulliver je morao da čeka. Da bi prekratio vreme, odlučio je da sazna više o zemlji u kojoj se nalazio, a koja se zvala Liliput. Postojali su tu neki neobični običaji. Jedan od njih je bila igra skakanja i puzanja. Nju su igrali čak i plemići. Morali su da preskaču štap ili da se provlače ispod njega. Pobednici su dobijali nagrade. Da bi radili za cara, ljudi su morali da izvode trikove. Najbolje poslove su dobijali najbolji akrobati. Gore, gore i preko. Gulliver je mislio da su ovi običaji veoma čudni, ali to nije pokazivao. Ako bude prijateljski nastrojen, možda će mu početi verovati, a onda ga i osloboditi. Gulliver je svakoga dana molio da mu se dopusti da napusti hram. Na kraju je car i pristao. Pustite ga, izjavio je. Džin može da ide gde god želi, ali prvo mora da pita. Takođe, može da ide samo po glavnom putu. Hoću, obećao je Gulliver. Konačno na slobodi, Gulliver je odlučio da obiđe grad. Svi Liliputanci su ostali u svojim kućama kako bi izbegli Gulliverova velika stopala. Eno ga, ogroman je. Gulliver je hteo da poseti palatu, ali kapija je bila premala, a zidovi previsoki. Zato je posekao drvo u bašti palate i napravio je 2 hoklice. Sa hoklicama sa obe strane zida mogao je da pređe u dvorište palate. Unutra su ga odveli da upozna caricu i njenu decu. Dobrodošli, rekla je ona. Pružila je ruku Gulliveru da je poljubi. Gulliver je obišao ceo grad pre nego što se te noći vratio u hram. Kada je zaspao, imao je osmeh na licu. Rat. Liliput je delovao kao mirno mesto, ali Gulliver je ubrzo shvatio da to i nije baš tako. Jednoga dana carev sekretar je došao da ga poseti. Imamo problem, rekao je. U Liliputu postoje 2 grupe ljudi. Jedni su Trameksanci i oni nose visoke potpetice, a drugi su Slamenkanci koji nose niske potpetice. Oni su ljuti neprijatelji i obe grupe žele da vladaju.
Car trenutno voli niske potpetice, tako da Slameksanci imaju više moći. Ali ako se predomisli, mogao bi da izbije rat. To je strašno, rekao je Gulliver. I to nije sve, uzviknuo je sekretar. Već smo u ratu sa obližnjim ostrvom koje se zove Blefesku. Blefesku će nas napasti. Zašto? Upitao je Gulliver. Šta god da se desi, vrti oko jaja, objasnio je sekretar. Kuvana jaja i posečeni prst. Gulliver je bio zapanjen. Jaja, rekao je on. Kako? Sekretar je pocrveneo. Pre mnogo godina svi su lupali jaja sa šire strane, a onda je princ posekao prst razbijajući jaje sa šire strane. Njegov otac je odmah doneo novi zakon da se jaja od sada mogu jesti samo od špica. Mnogi ljudi su odbili da poštuju zakon. Bili su spremni da daju svoje živote zbog toga, a neki su i ubijeni. A drugi su pobegli na Blefesku jer su tamo ljudi i dalje razbijali jaja na zaobljenoj strani. Od tada smo u ratu, a sada će Blefesku flota napasti Liliput. Moraš nam pomoći, preklinjao je sekretar. Molim te. Svi koji otvaraju jaja na zaobljenom kraju, juriš! Gulliver je pažljivo slušao tužnu priču. Vidjet ću šta mogu da uradim. Gulliver je pokušao da pronađe ostrvo Blefesku svojim teleskopom. Bilo ga je lako uočiti. Flota brodova se pripremala za isplovljavanje. Izbrojao je preko 50 ratnih brodova. Šta mogu da uradim protiv toliko brodova? Znam. Treba će mi konopci i gvozdene šipke, rekao je caru. Gulliver je upredao konopce da bi ih ojačao. Zatim je savijao gvozdene šipke u kuke. A sada sljedeća faza moga plana. Promrmljao je krećući se ka moru. Gulliver je otplivao skoro do Blefeskua. Kada je izašao iz mora, nadvijajući se nad njima, mornari su vrištali od straha. Mnogi su skočili u more kako bi pobegli. Gulliver je zakačio konopcem svaki brod, a zatim je odvukao flotu nazad preko mora do Liliputa. Ura za Gullivera! Vikali su Liliputanci sa obale. Gulliver u opasnosti. Ali car Liliputa nije bio zadovoljan. Želim da osvojim Blefesku, rekao je Gulliveru. Gulliver je mislio da je cela ova situacija otišla predaleko. Ne želim da pretvaram ljude u robove, rekao je. Ovo je razljutilo cara. Iz Blefeskua su stigli glasnici u nadi da će sklopiti mir. Kada su se sreli sa Gulliverom, pozvali su ga u posetu. To je razbesnelo cara. Gunđao je ljutito. Idi ako moraš. Gulliver je pomislio da je bolje da ostane u Liliputu kako bi car bio zadovoljan. Povukao se u svoj hram gde je ostao sve dok ga jedne noći nije probudila vika. U pomoć, Gullivere, gori palata! Ljudi su se grozničavo borili sa vatrom koja je počela da zahvata i krov. Gulliver, koji je bio višlji i od najdužih merdevina, polio je palatu vodom kako bi ugasio požar. Posle ovoga, car je ponovo bio srećan neko vreme. Gulliver je počeo da uživa u životu, iako mu je stalno nedostajao njegov dom. 300 krojača mu je sašilo novo plavo odelo, a 300 kuvara mu je svakodnevno kuvalo ukusne obroke. Baš lepo miriše. Jedne večeri car je sa porodicom posetio Gullivera. Svi su zajedno imali divnu gozbu za Gulliverovim stolom. Hoću li ikada više jesti hranu u punoj veličini?
ali Gulliverovi problemi su i dalje bili tu. Flimnap, koji je bio zadužen za carev novac, nije voleo Gullivera. Govorio je da on previše košta. Vaše visočanstvo, on previše jede. Razumem šta hoćeš da kažeš. Car je poslušao Flimnapa šta ima da kaže i bio je u pravu. Trošili su dosta novca na Gullivera. Jedne kasne večeri Gulliver je imao posetioca iz palate. Bio je to važan plemić koji je skrivao svoje lice, a koji je došao da ga upozori. Slušaj pažljivo, život ti je u opasnosti. Flimnap okreće sve ljude protiv tebe. Tvoji neprijatelji su napravili listu zločina koje si ti navodno napravio i kažu da si izdajnik. Gulliveru se ne može verovati. Još gore, kažu da kuješ zaveru protiv cara i hoće da te ubiju. Flimnap hoće da ti zapali hram i ispali otrovne strelice na tebe. Gulliver je prebledeo. Ne žele svi plemići da te ubiju, dodao je čovek. Neki kažu da te treba samo oslepeti. Čak i car hoće da ti da manje hrane kako bi uštedeo novac. Moraš da ideš odavde i to odmah. Planovi za bekstvo. Gulliver nije gubio vreme. Odmah je napisao caru pismo. Nameravam da posetim Blefesku, kao što sam obećao. Onda je požurio do mora i tu se skinuo. Stavio je svoju odeću na najveći brod koji je mogao da nađe i zagazio u more između Liliputa i Blefeskua. Gulliver se nije zaustavljao dok nije stigao na drugu stranu. Sam kralj mu je izašao u susret. Gulliver je legao na zemlju kako bi mu poljubio ruku. Dobrodošao, uzviknuo je kralj. Možeš ostati ovde koliko želiš. Veoma sam vam zahvalan, vaše veličanstvo, odgovorio je Gulliver. Šetajući plažom nedelju dana kasnije, Gulliver je ugledao nešto čudno na moru. Izgleda da je čamac. Bio je to mali čamac koji je plutao na opačke, ali pravih dimenzija za njega. Gulliver je požurio do kralja. Molim vas, pomozite mi, preklinjao je. Ovo bi mogla biti moja šansa da se vratim kući. Možete li mi pomoći da izvučem čamac? Naravno, rekao je kralj. Uzmi nekoliko brodova da ti pomognu. Gulliver je otplivao do čamca držeći konopce sa svakoga broda. Dok su brodovi vukli, Gulliver je gurao i tako su bezbedno doneli čamac do obale. Gulliver je krenuo da popravlja čamac za svoje dugo putovanje kući. Dok je on klesao deblo drveta da bi napravio jarbol, neki od kraljevih ljudi su napravili novo jedro. Jedro je bilo kao jorgan, napravljeno od 3 sloja najčvršće tkanine na svetu. Ubrzo je čamac bio gotov. Voleo bi da krenem sada, rekao je Gulliver kralju. Mogu li da povedem neke od vaših ljudi sa sobom, jer mi u suprotnom niko neće verovati u moju priču. A mislim da će i vaši ljudi uživati da vide moju zemlju. Ja to ne mogu dozvoliti, rekao je kralj, ali možeš uzeti nekoliko krava i ovcu, ili 2. Također je dao Gulliveru 50 vrećica punih zlatnika. Ne želim da ideš, reče kralj, ali razumem zašto to moraš uraditi. Hvala vam, odgovori Gulliver, nikada vas neću zaboraviti. Popeo se u svoj čamac i isplovio. Zbogom Blefesku, zbogom, rekao je. Posle samo nekoliko dana na moru, Gulliver je ugledao brod. Vikao je i mahnito mahao, nadajući se da će ga mornari videti. Zdravo, u pomoć, ovamo! Imao je sreće da ga je posmatrač uočio, tako da je brod oplovio do njega i pokupio ga.
Odakle dolaziš? Pitao je kapetan broda. Iz zemlje zvane Liliput, odgovori Gulliver i pokaza suvenire koje je poneo sa sobom. Kapetan je bio zapanjen. Za nekoliko zlatnika i par krava pristao je da odvede Gullivera kući.